ste popularni sad na ovim društvenim mrežama i da ljudi vole pročitaju šta napišete. Sigurno posle emisije ćete da dobijete još više pratilaca, ali mi je smešno, juče kad smo isto se dogovarali za emisiju, da vaša deca ili unuci vas mole da se ne oglašavate toliko, kaže, nemoj. Ja sam ko ona scena, tato bre, znaš, ono, sa škaljom, kad gledaju, idi bre tamo, idi na park, sjedi, igraj šah, piši pisma onome, Andropovu, piši pisma onome, ma skloni se, tato bre, kao nemoj da savjetuješ ništa, je tako sam ja.